Dakle, ovih dana zaista sve u znaku dolazećeg dana škole, tako da je jako živo u vašoj školi i poznato je da ste pripremili jako bogat program. Pa evo da kažemo tim povodom. Jeste, osnovna škola Dušan Radović slavi ove godine 51. godinu rada i postojanja. Dan naše škole je 29. novembar, a mi ćemo ga obeležavati i obeležavamo ga cela ove nedelje, s tim što smo počeli od juče, od ponedeljka, kada je bio sportski dan. Nastavnici fizičkog vaspitanja su igrali, imali razne aktivnosti sportske sa učenicima i bilo je nerešeno. Danas? Danas znanja, ako se ne varam, kviz znanja? Jeste, kviz znanja iz svih oblasti, takođe u organizaciji i realizaciji nastavnika svih predmeta i vidjet ćemo ko će pobediti večeras. Kviz počinje u 18.50. Sutra takođe niz aktivnosti? Sutra će biti dve aktivnosti. Jedna aktivnost je usmerena na život i telo Dušana Radovića u organizaciji učitelja i dece od 1. do 4. razreda, a posle toga od 19.30 biće književno veče. Nastavnici srpskog, engleskog i francuskog jezika su raspisali konkurs prošle nedelje na slobodnu temu i učenici će čitati radove koji su odabrani na srpskom, engleskom i francuskom jeziku. Kada je zakazana centralna svečanost? Centralna svečanost je zakazana za četvrtak u 19 časova u Domu kulture. Priredbu je pripremao profesor Zoran Marković i tema je ljubav. Da, biće svakako zanimljivo te večere da sve to posmatramo kada je svečana akademija, a verujem da će, da ste pripremili i za svoje bivše kolege odgovarajući prijem i tako. Naravno, penzionere smo pozvali da dođu u četvrtak u 10 časova, da malo porazgovaramo sa njima, da vide svoju školu, jer mnogi bi možda i svratili nekad, ali eto, ili se nema vremena, ili se ne osjećaš više da pripadaš toj školi i ovo je jedan od trenutaka kada mogu da vrate svoje uspomene i da se sete da su ipak oni ostavili traga i da su deo ove škole. Ako se osvrnemo na ovu godinu, da li možemo da kažemo šta je to što je na neki način posebno izdvaja i karakteriše? Po ovu godinu školsku karakteriše, znači, već 1. septembra smo otvorili novi školski objekat u Staničenju, osmorazrednu školu, jednu savremenu školu u kojoj deca mogu na lep, na funkcionalan način da rade i da uče. Zatim, želim ovom prilikom da spomenem da smo ušli u jedan projekat koji ima vezu sa Zavodom za vrednovanje kvaliteta vaspitanja i obrazovanja. Od 31 škole koja je prijavljena, mi smo ušli u 10 škola koja će imati niz aktivnosti i čekamo sad da dobijemo mentora koji će nas usmeravati koje ćemo aktivnosti imati do kraja školske godine. I raduje me što su nas odabrali za ovaj projekat. U vašoj školi mnogo toga je urađeno zbog prirode posla. Često, relativno često boravim kod vas u školi i zaista mogu da primetim da je škola jako dobro uređena u onom materijalnom pogledu, ako tako mogu da kažem, počev od same te dvorišne infrastrukture, pa onda škola je jako uređena, zamenjena kompletna stolarija, unutar učionice je takođe jako prijatno. Da li ste u tom delu baš onako zadovoljni? Što se tiče opremljenosti škole, učionica, hodnika, učila, mogu da se pohvalim neskromno da škola poseduje izuzetno kvalitetnu nastavnu tehniku, raspolaže video bimovima, računarima, sve učionice imaju računar, a uskoro će i sve imati i video bim. Takođe imamo interaktivnu tablu,
nastavnici sve češće koriste nastavnu tehnologiju, jer su svesni da današnja deca traže uvek nešto novo, da žele očiglednu nastavu i shodno, znači, sa svim tim i koriste nastavnu tehnologiju, ali na pravi način. Pored svega ovoga, šta je ono što je jako važno u budućem periodu da se uradi? Konkretno mislim na sportsku salu školsku. Da li je to možda u planu ili? Jeste, dosta se priča o tome, to je u planu i volela bih kada bi se sportska sala, odnosno montažni objekat u našem školskom dvorištu izgradio do kraja ove školske godine. Kakve su šanse? Šanse su velike. Da kažem, ajde, 99%. Na kraju ovog našeg razgovora želim da se zahvalim svim kolegama i svim zaposlenima u školi na saradnji i da im čestitam Dan škole.